Hvala na vremenu, Emina, koji si odvojila da porazgovaramo. Inače, Emina Minić, doktor, je član opštinskog veća zadužen za zdravstvo. Šta je ono što je aktuelno vezano za zdravstvo u Beloj Crkvi? Dobar dan, da vas pozdravim. Drago mi je da ste došli da porazgovaramo. Ja sam znači član opštinskog veća za zdravstvo ispred lokalne samouprave već godinu dana. Ovako, znači ja kao član, naravno u saradnji sa ostalim članovima veća, sa predsednikom opštine, sa predsednikom skupštine i ostalim članovima, naravno tu i Savet znači za zdravstvo, težimo da se dogovorimo oko bolje organizacije rada doma zdravlja i težimo da se poboljša zdravstveno stanje stanovništva u našoj opštini. Imamo jako dobru saradnju sa zdravstvenim savetom. Oto smo osmislili, to je to neka najnovija vest, osmislili smo da način da za prevenciju karcinoma debelog creva, pošto je to povećano i učestalost ove bolesti u našoj populaciji u poslednjem vremenu. Tu su, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, obezbeđene su finansijske sredstava za testove koji će se sprovesti u kritičnoj starosnoj grupi. To su takozvani FOB testovi. Inače, što se tiče takođe, znači ovde imamo i za unapređenje. Radilo se mnogo i na unapređenju rada doma zdravlja i na uređenju. Što se tiče uređenju rada doma zdravlja, znači zahvaljujući lokalnoj samoupravi možda vidite znači po našem domu zdravlja iz priloženog gde je mnogo urađeno na uređenju znači samog doma zdravlja i mogu slobodno znači da tvrdim da je naš dom zdravlja jedan od najuređenijih u našoj zemlji. Kompletno je znači renoviran, počevši od ordinacije preko prebivališta sve do sanitarnih čvorova, kako za pacijente, tako i za nas kao osoblje, da pritom pacijent kada dođe kod nas može da se osjeća komforno i prijatno. Takođe radimo jako mnogo na edukaciji stanovništva. Znači tu se naši lekari, naravno u dogovoru sa našim načelnikom opšte prakse, edukuju tako što edukuju naše stanovništvo tako što odlaze na radiju. I svake nedelje znači je po jedan lekar je angažovan da stanovništvo znači informiše kako da dođe do svog izabranog lekara i koji su i da bi se u stvari lekar da bi lakše došlo znači do svog lekara i kada je pravo vreme da se on javi znači svom lekaru. Onda još puno stvari toga imamo što treba da se odradi na organizaciji, na čemu ću takođe ja lično da se angažujem. Što se tiče što edukacije, htela sam da kažem da treba da je, smo tu da zaživimo sa zakazivanjem termina kod lekara, isto da bismo izašli u susret ovim pacijentima, da bi lakše došli do svog izabranog lekara. Onda što se tiče mog članstva u Veću za zdravstvo, volela bih eto da sledeći neki plan kojim bih volela, to je da se obezbedi sanitetsko vozilo, jer su nam dosadašnja sanitetska vozila zastarela i smatram da treba da se obnovi. Tako, onda znači što se tiče daljeg unapređenja znači zdravstva, poslali smo i lekare na usavršavanje, tako da za par godina bi trebalo da dobijemo, znači trebalo bi da se dobije novi lekar iz specijalizacije pedijatrije, opšte medicine i urgentne medicine. Takođe nastojimo, znači naravno da se šalju još i dalje lekari na usavršavanja. Sem ove primarne zdravstvene zaštite koju pruža dom zdravlja, mi istovremeno imamo jednu pokrajinsku zdravstvenu ustanovu, a to je Belocrkvanska plućna bolnica, kako je u narodu zovu. Šta znate o njenom funkcionisanju, da li imate informacije i da li vam se uopšte i dostavlja informacije vezano za završetak novog bloka bolnice u Beloj Crkvi? Pa imam preko ovih informacija, znači oni nama dostavljaju znači, o završnim svojim računima i to imam informacije da je to krenulo da je sa direktorom ove plućne bolnice, doktor Budiša Juga, on nam dostavlja informacije i krenulo je sa radom. Da li imate informaciju te aktivnosti oko završetka bolnice, u kom nekom optimalnom periodu bi moglo se očekuje da konačno taj blok bolnice bude i otvoren? Nemam detaljne informacije, zaista, žao mi je, ali nemam. Vi kao član opštinskog veća, vi ste između ostalog plaćeni funkcioner opštine Bela Crkva. Koliko je nadoknada koju primate kao zaposlen, odnosno kao, u stvari, funkcionerski dodatak?
tačnu cifru ili Da, da. oko 25.000? Oko 25.000. I to je funkcionerski dodatak koji dobijaju svi članovi opštinskog yes, veća. Yes. Jedna od aktualnih tema vezana za zdravstvenu ustanovu Dom zdravlja, ovde gde se nalazimo, gde vi radite i ono što je delokrug vaše delovanja kao član opštinskog veća, jeste i finansijska situacija u samom Domu zdravlja. Šta znate o tome? Pa o tome, znači, mogu da vam kažem da sam jako malo, relativno sam površno, znači, upoznata sa tim. Upoznata sam u stvari sa poslednje, znači, skupštine, da postoji, znači, neki finansijska dubioza u kojoj se nalazi Dom zdravlja, ali nekih jako, jako malo informacija raspoložem o tome. Znači, imam informaciju da je isto, znači, ne zvanično, nego preko skupštine da je oko 25 do 30 miliona u finansijskom dubiozi Dom zdravlja. Da li ste vi kao resorno zaduženi tražili detaljan izveštaj ili da li ćete ga dobiti ili ste ga već dobili vezano za način na koji je nastala ta finansijska dubioza? Ne, ja smatram da za taj gubitak bi trebalo da se pitaju, znači, članovi nadzornog i upravnog odbora jer Doma zdravlja, jer su oni usvajali svake godine završne račune. Ako se po meni stvarno znači dokaže da je gubitak nastao zloupotrebom i prekoračenjem ovlašćenih lica, onda smatram da bi trebalo da se odgovara pred nadležnim organima. Sad moram ponovno da vas vratim. Vi kao član opštinskog veća, da. Zadužen resorno za tu oblast, da li ćete vi insistirati na detaljnom izveštaju o svemu tome, da li očekujete da takav izveštaj dobijete i da li ćete vi kao nadležni da kao član opštinskog veća insistirate kod nadležnih državnih organa da se sve nejasnoće i potencijalno osnovano sumnja da je došlo da se to istera na čistac. A inače tu informaciju koju ste sad rekli da je dubioza od 25 ili 30 miliona dinara, to je nešto o čemu imate konkretne podatke ili bazirate ne, to? Ne, ne, nažalost nemam konkretne podatke, imam samo iz, znači, cifru smo čuli, znači, ovaj, pošto upravni nadzorni odbor, oni ovaj, kontrolišu, znači, rad Doma zdravlja i to se naše posao podnosi nam kao članovima veća i mi smo tome dobili informaciju da je, znači, kao i od ostalih ustanova, bilo je, znači, usvajanje svih završnih računa javnih preduzeća i ustanova između kojih je bio završni račun Doma zdravlja, ali o finansijskom gubitku nije bilo reči. Spomenuli ste da više informacija moraju da imaju nadzorni upravni odbori i odgovorna lica. U ovom trenutku, da li Dom zdravlja ima odgovorno lice? Da li imamo VD direktora ili direktora? Imamo za sada VD direktora. Imamo VD direktora. Da li je i to lice koje je jedino ovlašćeno da izdaje naloge za plaćanje? Ili ima još nekog po vašim informacijama? Ne znam, zaista verujte, mislim da samo direktor, ali... A recite mi, da li, pošto je u javnosti takva slika stvorena, da najveći deo tog gubitka odlazi na situaciju da se ne zna gde je novac od prodatih lekova iz apoteke koje posluju u sklopu Doma zdravlja. Da li vi znate da je to novac, odnosno materijalna sredstva koja su nestala ili su to iz nekih drugih izvora? Ne znam. A da li znate kako funkcioniše Dom zdravlja u sklopu apoteke? Dom zdravlja u sklopu apoteke koji, izvinite, apoteka u domu u sklopu zdravlja. Pa, koliko sam ja obaveštena, znam da, znači, načelnik apoteke, ovaj, svaki, znači, put svoj, ovaj, pazar od lekova, znači, nosi u domu zdravlja i to je to. Da pojasnim opet, znači funkcioniše stvar ovako, lekovi se nabave yes. za funkcionisanje apoteke pri domu yes. zdravlja. Ti lekovi se prodaju, sve što se naplati se uplaćuje na blagajnu domu yes. zdravlja. I sa tim novcem raspolaže ovlašćeno lice yes. ili direktor ili vede yes. direktor koji yes. izdaje nalog. Yes. Znači, ne postoji nikakva mogućnost da je taj gubitak napravljen samovoljom zaposlenih u gradskoj apoteci. Ne, u gradskoj apoteci ne. Oni znam, znači, već godinama, evo ja sam tu 9 godina, znači ja znam da oni nose svoj pazar u direktoru.
Koliko vam je neprijatna ta situacija, pošto ste resorno zaduženi, a u javnosti zaista vrlo neprimereno i nije prijatno kada se slušaju priče o tome da u jednoj državnoj ustanovi u jednom trenutku se pojavi tako veliki gubitak? Svakako jeste, ali po mom mišljenju taj gubitak, ja mislim da je nastao godinama. Znači da nije to gubitak od sad, s obzirom da se radi o tolikoj cifri. Mislim da je to gubitak koji se godinama gomilao i sada je to došlo do te cifre. Mislite da jeste neprijatno Da. i imate stav da, odnosno, verovatno i neki argument u prilog tome da to traje godinama, a da li vam je neprijatna činjenica da mi, evo i dan danas, ne znamo koje lice ili više lica koje su odgovorna za tako nešto što je vrlo negativno, a istovremeno dovodi u problem i funkcionisanje Naravno, finansijskog doma zdravlja? naravno, da. Vi očekujete da neko bude odgovoran za takva nezakonita činjenja. Naravno, znači postoje tu ovlašćeni organi koji bi trebalo da ispitaju to i da se odgovore. Kao između ostalog i lekar, kako vam izgleda uopšte funkcionisanje? Spomenuli ste da se dosta uradilo na obnovi, da su neki uslovi i za korisnike vaših usluga i zaposlene. Kako vi generalno kao lekar ste zadovoljni sa vašim radom, odnosno uslovima kojima vi radite? Pa zadovoljna sam, ja sam ovde evo devet punih znači, godina i moj cilj je, znači ja kao lekar sa, mogu slobodno da kažem, sa najvećim brojem pacijenta, ja se stvarno oko 2000 pacijenata, ja se trudim stvarno da svoj posao obavljam na najveći mogući, na najbolji mogući način, kao što vidite ja sam ovde na odeljenju pedijatrije, znači tu primam i pacijente odraslog stanovništva i primam decu, znači s tim što jednom nedeljno odlazim u ambulante, Grebinac i Jasenovac, u Grebinac, znači sredom, posle toga se vraćam ovde i držim znači celu opštinu vezano za pedijatriju ovde i pored toga naravno i svoju stariju populaciju. Znači trudim se znači da odradim posao najbolje što mogu i pacijenti mogu najbolje to da dokažu svojim, što se tiče kvaliteta moje pružene usluge. Još nešto bih naglasila da su seoske ambulante u Jasenovcu i Grebincu povezane preko eto, portala sa drugim ustanovama kako bi se omogućilo znači, lakše zakazivanje pacijenta kod specijalista. A od skoro, znači što je eto, pričalo se kad će, kako će, znači možemo da kažemo da je krenulo i zakazivanje preko izdavanje znači pomoću ovih elektronskih recepata, takozvanih e-recepata koje mogu znači lekari opšte prakse da propisuju pacijentima na 3 ili 6 meseci svim hroničarima da bi na taj način olakšali znači da ne moraju svakog meseca da dolaze i da zakazuju preglede kod izabranog lekara. Građane Bele Crkve, Skupština opština kao osnivač ove ustanove, finansiraju i ne odvajaju baš mala sredstva za doktore Da. specijaliste. Kako ste Jeste. zadovoljni sa funkcionisanjem te lepe prakse da u Domu zdravlja u Beloj Crkvi imaju termine i da naši pacijenti su ugrađeni? Znači mnogo pacijentima, znači dolaze nam lekari, znači specijalisti iz Vršca, dolaze iz oblasti oftalmologije, interne, neuropsihijatrije, ove hirurgije, ortopedije, znači stvarno pacijentima mnogo znači, uštedi im vreme, uštedi im financije, naravno što je za njih jako bitno i Dobro. Za kraj samo da vas još nešto pitam. Naša zdravstvena primarna ustanova Dom zdravlja ima potrebu i vrlo često usmerava pacijente iz Bele Crkve ka višim nivoima zdravstvenih usluga. Kako se odvija ta i da li ste u kontaktu sa Vršačkim medicinskim centrom, Pančevačkim i regionalno sa svima koji su povezani? pa to je sve za da je krenulo to zakazivanje je preko kompjutera. Znači od 1. do 5. u mesecu, znači ustanove znači koje su van, znači Bele Crkve, tim što se zakazuje ovde kod naše specijaliste isto tako. Znači oni daju svoje termine i pacijenti dolaze kod izabranog lekara od 1. do 5. u mesecu i tada im se zakazuje znači za naredni mesec pregled, tako da to olakšano im je. Za kraj ovog razgovora, da li nešto vas nisam pitao, a vi bi imali potrebu da kažete i da obavestite javnost u Bele Crkvi? Pa ne, samo da vam se zahvalim na razgovoru, na izdvojenom vremenu Hvala puno, Emina. i Prijetno. prijatno.